E poi diciamo, Anna, fermati, Anna. Niente, amici. Deo, šta, vidi Anu, ko je Ana, ko? Jesi normalno? Jebe mi ti majke, si normalno? Jesi normalno? Šta je s tobom? Jesi normalno? Miljane! Jesi normalno? Pusti, pusti Miću, nek je odvedi mi, nek treba da je odvedem. Ne, treba da je odvedem. Neću! Pusti obiću materu, da se vrlo! Ite, šta? Ani! Da otvorim šuti, šta da pričam, ne znam s kim, jer kad pričam ja se razdužim. Svaka bez tebe soba mi više, premalo ili previše, žena su mi neke lakve drže, uliči je i u soči je soba. Aj smiri se. Ostani. Ajde. Ajde. Pa neka je, neka je neki, pa ja odre u pub, što ona dođe se ćeš? Ama druga istrčala iz pube, vi ćemo odi u pub. Što je nisi zato? Čuti, čuti, stani, stani. Stani, stani. Stani, stani, stani. Stani. Ajmo do WC-a dole da pričamo, moramo. Ajde, ajde dole, ajde to. Ajde dole, dođi, ti ja. Dođi. Moraš da se urazumiš, rekao si Nova godina. Alo, prvo je podignite, ima devojka 19 godina leži na ovom. Leži na ovom. Evo, aj drugarice s njom u pop. Ajde, Golan, ti pa je, pa vaj sam. Ajde, ajde, prvo ne možeš sediš na pop. Pa nek se te muka tebi, evo da svima krenu da vam delim šamare sad. Pičko materina nevaspitana. Došli ste ovde sa 19 godina, sedi ovde. Idite, ljubi se smar, idite, ljubi se smar. Pa jebu se Marko, kad ti Marko ne boli kurac. Ti je Ana Spasović, nabijem vas na kurac. Alo, kuže, meni tako reći da si kurac. Kako je vezi imam smar? Šta bolan? Šta bolan? Šta je pomoć? Kako je vezi ja imam smar? Mamo, jebem li ti, mati. Ajde, sedi šta. Šta se blamiraš više? Šta se više blamiraš? Sedi tu, pička ti, mati. Sedi tu, čut. Dobro je. Rupen. Pogledaj me! Imaš Aleksija kući, smiri se! Alo! Smiri se! Pogledaj me! Pogledaj me! Čuješ? Alo! Ženo! Smiri se! Smiri se! Smiri se! Pogledaj me! Imaš kući, imaš kući dete! Imaš kući dete! Smiri se! Smiri se! Smiri se već jednom! Imaš kući neko ko te voli, šta plačeš ovde zbog čoveka ko te ne voli? Smiri se! Šta radiš ovo sebi, ludaču, jedna luda? Šta je što, šta se kukaš, si normalna? Sad je pričao. Jeli si normalna? Jeli si normalna? Jeli si normalna? Što plačeš, Anita? Jeli si normalna? Alo, ali si normalna? Niš normalna? Ovo radi za realno. Šta samo dešava? Ne si spavaj tu! Šta se dešava?
dešava što mu? Ne, hoću s njim! Neću s tobom, mater, ti jebem! O sobom neću tu jati! Pička vam, mater, jebo vam, pas moj, jebo vam! Hoću s njim! Neću s tobom, šta je problem? Ne radi to sebi, imaš ljude koji te vole napolje, prestani to da radiš. Prestani, gledaju te, prestani to da radiš, idiote. Prestani to da radiš zbog sebe i zbog drugih koji te gledaju napolje. Jesi videla danas snimak? Šta su ti rekli? Šta su ti rekli kad si videla snimak? Da ti je bolje kad si sama. Jeli? Šta su ti rekli? Šta su ti rekli? Moraš da se smiriš, da se razumiš. Dosta je bilo. Ej! Ej! Dosta je bilo!